No mod I saw like that for that. Uvać. Hajde, dolazi sad. Čekaj, ja ću njega izvući ovdje. I ovdje se sve povuć malo. A? Ništa vuć. Nemoj na ruku mi, ništa. Ništa na ruku. Tam ja ću ga. Ništa na uzeću ruku. Uzeću ga. Jedno ga ruku od njega uzim. Ja. A još malo. Još malo. Uvuti. Ne mogu. Ne mereš, jel? Ne mogu. Pazi. Gledaj ova. Uf, ima ovaj 4 više. O, ima više, 5 kila ima. A, buk te. Nemoj ga vezati. Ma šta ne jeći? Nemoj. Valja za ist, valja ovaj. Valja. Pa onda ćeš ga dati mene, gaj, spečene čeras. Pa ne. Šta će ti ovo? Be,